Na pomen reči Aikido pomislimo na borilačku veštinu. Ipak, taj termin u Japanu predstavlja svojevrsno umeće življenja. O tome će biti reči na izložbi fotografija, videa i diorame pod nazivom Aikido život u harmoniji. Otvaranje je u 19 sati u ateljevu 61 u kreativnom distriktu, gde je naša novinarka Katarina Mišić. Katarina, dobroveče. Slušamo sve o ovoj umetnosti življenja, a i izložbi, naravno. Ena, jedna od poruka glasi da je ključ u harmoniji i da taj princip vrlo jednostavno možemo da primenimo u svakodnevnom životu. Ova izložba pokazat će vam koje su to tajne te borilačke veštine, a šta će otkriti svi oni koji do 5. juna dođu u atelje 61, otkriće nam Maja Kulačin, portparolka projekta. Majo, dobroveče, i evo da čujemo šta će to posetioci videti ovde. Dobroveče i želim pre svega da pozdravim sve gledaoce Radio Televizije Vojvodine i Novosadskih razglednica i dobrodošli u Galeriju 1 Ateljeja 61 u Kulturnom distriktu u našem Novom Sadu, gde se večeras u 7 sati otvara izložba Aikido život u harmoniji. Kao što si već i sama rekla, izložba će biti otvorena do 5. juna, tako da naši sugrađani mogu da dođu svakog radnog dana da obiđu ovaj prostor i da pogledaju šta smo im sve pripremili. Ovo je izložba fotografija, video prezentacija i diorama. Fotografije je radio naš aktivni član Aikido Dojo Budokan, Arpad Diyoshi. To su fotografije koje su scene sa treninga iz Aikido kluba Budokan, koje su vrlo žive, dokumentarne i jako lepe pre svega. Zatim tu je deo fotografija iz studija fotografa Miloša Vojnovića i kako se penjemo gore ka video prezentaciji, tako i slike postaju življe, pa je prikaz Aikido tehnika u iseckanim pokretima, što izgleda vrlo, vrlo interesantno i što će ovi posetioci moći i da vide. Pored toga, može da se vidi mnogo lepih tradicionalnih japanskih predmeta iz njihove kulture, kao što je obi, pojas za tradicionalni ženski kimono, setovi za sushi, za ceremoniju čaja, dečije igračke, sve u duhu tradicije Japana, kao i naravno katana, bokeni, oružje koje oni koriste na treninzima umesto katana, zen vrt, samurajske maske, sve ono što Aikido i japansku kulturu čini posebnom, a što mi želimo kroz ovu izložbu da našim ljudima približimo i pokažemo. Da, definitivno ste uspeli jedan mali dašak Japana da nam donesete ovde u galeriju broj 1 i sigurno da će biti zanimljivo ne samo ljubiteljima Japana. Hvala puno. Nema na čemu. Poštovani gledalci, a kako principe Aikidoa možete da primenite u svakodnevnom životu? Otkriće nam majstor te borilačke veštine, Duško Kulačin. Dobroveče i vama. I evo da čujemo koja je to jedinstvena filozofija koju Aikido propagira. Dobroveče svima. Pa Aikido pre svega promoviše vrline koje su zapisane u kodeksu samuraja ili u Bushidou. Iskrenost, ljubaznost, učtivost, dobrota, hrabrost, između ostalog, sve su one utkane u falte, hakame koje nosimo kao uniformu na treningu. Te iste vrline su upisane, odnosno utkane su u ceremoniju čaja. Posvećenost, elegancija, sve su to vrline koje trudimo se da prikažemo da mladi mogu vrlo lako da dođu do tih vrlina, samo edukacijom, pričom o tome, poređenjem kako se neke stvari rade u Japanu, zašto je ta nacija posebna, između ostalog, Japan je jedina država koja je rat kao mogućnost rešavanja međudržavnih sukoba izbacila ustavom kao jednu od opcija. Ono što bi po meni trebalo deci preneti, to je da sukob nije rešenje, da treba da se rešava mirnim putem, a Aikido je najmanje borilačka veština, više od svega toga je filozofija i način života. Da, evo, tom porukom završit ćemo ovaj naš razgovor. Hvala puno. Hvala vama. Poštovani gledalci, dakle, čuli ste u ovom uključenju da Aikido zapravo jeste mnogo više od same borilačke veštine, a verujem i da ova izložba jeste mnogo više od same izložbe fotografija, videa i to možete videti ako dođete ovde do 5. juna u Kreativni distrikt studio.